Đorđe David je na jednoj konferenciji u Herceg Novom izjavio kako mu nije jasno šta su Saša Matić i Milica Pavlović radili na skalama, s obzirom na to da je u pitanju festival pop muzike, a sada nam je pevačica prokomentarisala ovu situaciju. Sva neka viđenja sa njim u poslednje vreme su izašlo je ovo, ali ja nisam tako rekao. Mislim, isto mi je nešto tako rekao kada sam bila na skalama. Jutro smo se sreli zajedno na aerodromu u Tivtu i on mi je rekao samo da znaš kako god bude izašao, nisam mislio ja baš to tako. Iskreno ja nisam pogledala tu izjavu, pa ne znam, verujem ti apsolutno da mi pričaš kako jeste. Ne znam što da kažem, svako ima prava na svoje mišljenje, ono što je najbitnije od svega da najveći broj posetilaca na skalama je upravo bio tog dana kada smo bili Sale Matić i ja. I mislim da kolege mogu da vam prenesu da publika itekako je sa nestrpljenjem očekivala naš koncert i gde god sam otišla u Crnoj Gori, pored toga što su se svi radovali Sunčanim skalama kao takvim, koji nose takav brend i ime i sve ostalo, apsolutno nekako sada vezu i početak, da kažem, i nastavak tog brenda za Saleta Matića i mene. Drama između Ane Nikolić i Pavlovićeve oko toga da li je pesma provereno ukradena ne jenjava, pa smo pitali pevačicu da li ju je Ana kontaktirala umeđu vremenu. Mislim da ćemo danas, evo baš danas neka to bude, ja lično ću staviti tačku na ovu priču, zato što iz poštovanja prema publici koja me voli, koja je zavolela ovu pesmu i koja je zajedno tu pesmu sa mnom plasirala i napravila hitom. Milica Pavlović trenutno je definitivno broj jedan pevačica na estradi i njene pesme sa novog albuma postali su ogromni hitovi.